pitanje iz doma zdravlja. Sretali smo se ranije sa vama. Neke lepe teme smo obrađivali, jel tako? Ishranu, upamtili ishranu. Da. Jeste upamtili vežbice koje smo radili? Da. Jeste malo vežbali kod kuće? Da. Ali smo čuli da dosta vremena provodite na telefonu. Jel istina? Da. Jel volite neke sadržaje da gledate, da pratite? Da. Da. Jel koristite Instagram? Koje mreže koristite? Ne. Samo Snapchat. I YouTube, verovatno, jel? Da. Ja samo Instagram. A koji su vam omiljeni YouTuberi? Tako ćemo da učimo isto sad što znači bezbednost na internetu. I proći ćemo još neke teme kao što su ovo vaše slobodno vreme. Da može? Da. Da li vi znate šta je bezbedno na internetu i kako primjenjivati? Da. Jesu vam pričali roditelji malo o tome? Ne. Ne. Da. Koje su dobre strane interneta koje vi znate? Ja možemo da vidimo drugari sa druge strane svijeta, možemo da vidimo šta neki ljudi rade. Da. Možemo da pratimo neke sporta. Komunikacija, je li tako? Da, to su sve dobre strane interneta. Možemo da ostanemo u kontaktu sa nekim ljudima koji su otišli iz zemlje, je li tako? Da vidimo gdje su, šta rade. Možemo da učimo sa interneta. Možemo svašta da nađemo, sve što nam pada na pamet, ukucamo na internetu i dobijemo informaciju. Je li tako? Da. Možemo da koristimo mapu kad smo negdje u prirodi. Da. Boravite vi u prirodi? Da. Da, to su dobre. Zašto vi još koristite internet? Što još vas zanima na internetu? A i poslije ćemo i to. Sad možete da se sjetite. Na internetu možemo da i vidimo divlje životinje. Jel volite da gledate one emisije o divljim životinjama? Da. Volite li da gledate prirodu? Da. Volite li da gledate one ribe u moru? Da. Volite li da gledate sportiste? Da. Koje sportove volite da pratite? Fudbal. Košarku? Fudbal. Gledate nekad Novak Đokovića, verovatno. Da. A šta mislite koje su opasnosti na internetu? Šta to vreba kao opasnost sa interneta? Da čujem. Da, jeste, hoćemo vi da oslabi, hoće vi da oslabi, hoćemo da zagubimo i zatupimo. Ali imamo jedan veliki problem, što sa druge strane interneta uvijek neko može lažno da nam se predstavi. Ja mogu vas da kontaktiram preko interneta, da vam se javim i da kažem da sam vaš vršnjak. Da znate li za to? Da. Deca kad igraju igrice, njima se sa druge strane neko javi i kaže čao, ja imam 10 godina, idem u drugu školu, pored tvoje škole. Je li to opasno? Taj se lažno predstavlja. Jesu vas učili roditelji da se nepoznatim ljudima ne komunicira? Da. E, to je sad samo na internetu. Moramo da budemo obazrivi prema nepoznatim na internetu, jel tako? Da. Neko ko se lažno predstavlja na internetu je isto kao neka nepoznata osoba na ulici. Šta su vam još roditelji pričali o tom lažnom predstavljanju na internetu da vodite račune? Su vam objašnjavali da ne ulazite u neke aplikacije? Da. Jeste. Može da vas navrati sa lepim rečima da uradite nešto što vi ne želite, što uopšte nije dobro. Pretećih poruka. Zatim postoje snimanje i slikanje. Drugari se slikaju i snimaju između sebe i to objave na društvenoj mreži. Vi ste ispali smiješni i svi vam se smeju. Je li tako? I to je zloupotreba. Sve ono što nije u dobre svrhe, to je zloupotreba. Kažite. Ja sam gledao YouTube i meni je neko pozvao
stigla biti te, ja prosto nisam mogla da spavam. Da. Da, vidite kako je to nasilje preko interneta, jel' tako? Da. Da. Da li ste ga prijavili? Kome ste rekli? Ja sam rekao mami i tati da mi je bilo. Naravno. Naravno. Prvo kome ćemo da se obratimo, to su mama i tata, jel' tako? Da. Naravno. Da li postoje izazovi? Jeste čuli za izazove, one kad ubaci na internet izazov, pa se vi njega oponašate, pa želite da budete što bolji u tome i onda napravite neku nesreću? Da. Jeste čuli i to? Jesu vam pričali roditelji o tome? Da. Da. Jel vodite računa kad ste na internetu o tome? Da. Bravo. Krađa. Jeste čuli za krađu na internetu? Da. Jeste čuli da tamo neko vama pošalje zahtev za igricu, vi kliknete i oni vama pokradu sve iz računara, odnosno pokradu vam svašta nešto što mogu, do čega mogu da dođu. Jeste čuli ono kad neko nekom pošalje, dobili ste nagradnu igru? Da. Pa da, pa se čak i odrasli na to prime, pa kažu, kliknu tamo pa daju podatke od bankovnog računa, pa im oni pokradu novac. Da, sad više uopšte nije potrebno da lopov ide i da krade po džepovima, sad sasvim dovoljno da preko interneta može da krade koliko hoće. Šta smo rekli za izazove? Jeste čuli vi za neki izazov koji se završio katastrofalno? Da. Ne. Za koji ste izazov čuli? Ima neki izazov, negde da drugari od... Naprimjer, od tebe drugar dođe i kaže, ajde dođi u moja kola, pa onda uđeš, pa onda kažu da izađeš napolje, održiš se za vrata i oni samo upale auto. Da, bravo. Da, da, i to je jedan od izazova koji, kako može da se završi? Vrlo nesrećni slučaj, je li tako? Mogu da te odrezu negde daleko i ne znaš gde ti je više. Ili naravno. Samo da se povrijedi. Naravno. Kako da se zaštitimo na internetu? Jel vi sad imate neke ideje kako da se zaštitimo na internetu? Kako da se zaštitimo od svega ovoga što smo pričali? Nećemo razgovarati sa strancima. Da. Jel tako? Da. Da čujem još ideja. Blokirat ćemo ljude koji su sumnjivi, jel tako? Da. Prijaviti roditeljima to sve. Da. Vodite računa što objavljujete na internetu. Svaka slika koju vi objavite iz šale na internetu ostaje trajno na internetu. Jel znate za to? Da. Da li je bolje provoditi vreme na internetu ili provoditi vreme u stvarnom životu družeći se sa drugarima? Sa drugarima. Ja sam drugarima. Jel volite boravak u prirodi? Da. Hoćemo nešto i o tome da kažemo, pa da vidimo šta ste vi nacrtali. Da. Da. Treningi, da, nešto? Da, hvala treningu, hvala treningu. Svaka čast.
plivanje, bravo. Plivanje. Rukomet. Rukomet. Dobro. Dobro. Što je još znate? Jeste čuli za planinarenje? Jeste vidjeli da, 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 da se pijemo na planine? Jeste? Šta mislite, kolika je njihova snaga? Velika. Velika. A jeste nekad se kampovali na Drini? Da. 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 Stvarno ne uštivati na koraču. U blagu ste. Ti si stavno na Drini. A da li ti stavno provodiš vremenu na Višu ili si aktivan? Jel trčiš uz Drinu, jel pecaš? Šta radiš? Stvarno? E kad vatimo ribe, onda ih pustim. Svaka čast. Šta je po vama, po vama lepše, gledati TV ili uživati u prirodi? Uživati u prirodi! Jel biste voljeli, jel volite da se sankate kad ima snega? Da! Da. Stvarno? Jel biste voljeli na skijanje, da se grudvate? Da! Super. Hvalimo da pravimo snežnu. Da. Stvarno? A je neko igrao nekad lastiš? Da! Ja, znate ja kako je to dobro? Da. Da. Stvarno si igrao lastiš? Ja sam svaki dan. Igrala isto lastiš. Zašto je važno da budemo aktivni i da boravimo u prirodi? Zato da budemo snažni i čist vazduh. Da bismo bili snažni i zdravi. Da dišemo čist vazduh. Naravno. Je li čist vazduh na Drini? Zato što da. To je da. Zato što nam da, to daje snagu. Dobro. A šta mislite, da li bolje spavamo? Jesmo zdraviji? Da. Da. Evo, pogledajte kako izgleda ovaj bolestan. Je li to lepa slika? Ne. Naravno. Da bismo imali samopouzdanje, jako bitna fizička aktivnost i sport, da bismo imali samopouzdanje. Da naučimo šta znači timski rad, da se družimo, da se povezujemo, da podržavamo drugare. Da. Da bismo bili koncentrisani i uspešni, je li tako? Da. I da stičemo prijateljstva. Da. Prijateljstva se najbolje stiču kad smo fizički aktivni i kad se družimo. Da. Znate? Hoćemo li sad da vidimo šta ste vi nacrtali i kako vi boravite van telefona, odnosno kakav vam je boravak? Šta oni radi i kako radi. Dobro. Hoćeš nam reći kako ti provodiš slobodno vrijeme? Šta si nam ti to nacrtala? Kaži slobodno. Ja i Ana igramo s nama. Na polju, je li tako? U prirodi. I šta vidimo ovdje? Leptir. I? Sunce. I sunce. Divno. Hvala ti. Kako se ti zoveš? Kristina, kako ti provodiš slobodno vrijeme? Sa balonima. Da vidim. Ovdje ovo lepce, veš? A šta još radiš? Šta još radiš u slobodno vrijeme? Dobro. Pras, jesi igraš sa roditeljima nekad? Da. Da vole roditelji da si igraju sa vama? Da. Da. Izvoli, predstavi se. Sofija, kako provodiš slobodno vrijeme? Ja sam igrala i ajmo vlasti. Voziš role i crtaš, jel' tako? Divno, lepo, baš lepo crteš, izvoli. Ja se igram sa sestrom i bratom. A tega se vi igrate, da vidimo. Igrate se futbala, jel' tako, napolju. Divno, hvala ti, izvoli. Ja sam nacrtala kako kiti nije. Lepo. Jel' se raduješ u novogodišnjim praznicima? Divno. Da li imaš puno ukrasa? Ne. Lepce, hvala ti. Kako se zoveš u što? Jelena. Jelena, kako provodiš ti slobodno vrijeme? Igram se balonima. Dobro. I malo i pogledaš crtanje, jel tako dozirano? Dobro. Umereno sam je važno u svemu, pa i u tim ekranima, znači da negdje ograničimo naš boravak. Izvoli. Čega voliš ti da se igraš, Resina? Kako? Lutke. Sa lutkama. Druga, kako se zove? Kako se zoveš?
Bogdane, šta si nam ti lijepo nacrtao? Kako? Tu vidimo, je tako, traktor, vidimo njivu, jedan rad na njivi, je li tako? U prirodi zapravo. Odlično, bravo, izvoli. Kako se zoveš? Nina, izvoli. I očitela sam nije, pojedam se sa Zekom, nikam sa Belom, nikam se sa Medom, nikam se sa Sunom, nikam se sa Gratkom, nikam sa Medom, nikam se kućim sa Otkom. Dobro, šta vidimo na drugom crtežu? Ljujem se na Ljujašć, igram se sa Loptom, ulazim protiv nekom, igram se u pešku, igram se u pešku. I raduješ se poklonima, je li tako? Bravo. Dobro, drugarica. Kako? Bereš cvijeće, je li tako? I kome ćeš ga pokloniti? Bravo, izvoli. Bravo, jel pomažeš ti svojoj mami? Bravo. Izvoli. Ja sam zovem Teja, ja sam napisala u njej moju sestru kako se igram u školu i u oblačice sam napisala šta ja kažem i šta ona kaže. Ajde da čujemo šta vi kažete. Ona je rekla dobro jutro i ja sam rekla dobro jutro učiteljici. Bravo, izvoli. Ja se zovem Teja, ja volim da crtam. Da crtaš u slobodno vrijeme. Bravo. Ja u slobodno vrijeme si igram s prijateljima. Čega si, vi volite da igrate? Šta si nam ti volite? Napolje, je li tako, na svežem vazduhu? Odlično. Ja volim Sara i ja idem napolje da se igram. Za loptu. Bravo. Ja se zovem Pukaši i ja sam nacrtao kako volim da pevam loptu. Stvarno? Hoćeš nešto da nam otpevaš? Da, po drugi put. Ja se zovem Elena i ja volim da se šminkam. Da se šminkaš. Dobro. Hoćeš nam ti reći kako voliš da provodiš slobodno vrijeme? Nema veze. Hoćeš nam reći usmeno? Da. Glasno sam. Izvoli. Igram košar. Jel treniraš nešto? Šta? I? Jel imaš rezultate, medalje? Bići, je li tako? Bravo. Ja sam nacrtao svoju sestru Kaću, svoju tatu sebe, svoju sestru Anu, svoju sestru Nilu. Moj tata i Kaća su zajedno u timu, mi moramo da im oduzmemo ovo. Kako se zoveš, recimo? Bela. Ispričaj nam svoj crtež. Ja sam nacrtao kako si igra s kućom. Hoćeš nam ti reći kako ti voliš da provodiš slobodno vrijeme? Kako se zoveš? Reci. Ja volim da se igram na polju. Dobro. I da berem cvete. Hvala vam, deco. Ja bih mama na posku, ja imam sve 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 sve. Ja pomažem mami da čistim. Ja usisavam i čišćem kafu. Svarno? To svaki dan radi, ja stalno pomažete? Da. Super. A ja sam... A kako vi slobodno vrijeme koristite? Svoje slobodno vrijeme koristi za šitanje. Znači to je koliko imam. Sve ostalo su mi u toku dana obaveze. Zadnje vreme isključivo šetnje. Stvarno jako malo slobodno vremena imam, a vreme brzo prolazi. Dan brzo prođe. Čini mi se kad ustanem, odmah reći. Tako da ne mogu da stignem na knjigu da počinem. Ja volite li kad gledate neke interesantne emisije? Da! Šta volite da gledate?
a da je nešto lepo, naučne emisije. Ja volim da gledam Potteru. Potteru? Bravo, bravo. Ja imam jedan kviz što deca se igraju i ja to uvek stavno pogađam. Ja i znam. To vas pukaju? Pa ne znam sad kako se zove, ali uvek se igram sa sasvim. Ja znate da imate enciklopedije isto na internetu? Sve što vas zanima možete da ukusite na internetu da saznate. Je to? Da. I to? Dobro. Hoćemo li treći mišljenje da čujemo kako je? Pa ja volim da šetam, volim da čitam knjige, pomažem roditeljima kad mogu, tako da tako provodim svoje slobodno vrijeme. Ja hoće roditelji malo da si igraju svoje vrijeme? Ne. Moja mama treba da radi. E to, jel imaju roditelji vremena da si igraju sa vama? Ne. Bravo. Je li ima još nešto što nam niste rekli, a što volite da radite? Ne. A jeste upamtili i kako ćete da se zaštitite na internetu? Da, da. Ja sam se sretila. Kaži. Naša tutorica pisala, ako nas neko navrati na nešto zlo, samo da bi mu bili drug, to bi spremu da radimo, jer ćemo onda mi posle biti naravno. Naravno. Nemojte da pristajete na ucene drugara, je li tako? Da. Nemojte da pristajete da pošto potom budete u nečijem društvu, naročito ako su to loši drugari, je li tako? Da. I ako maltretiraju djecu. Jeste, ako maltretiraju djecu, nemojte da budete u njihovom društvu. Pa drugari, nadam se da smo nešto naučili. Da. Da ćemo nešto i da primenimo. Da. Evo, hoćemo? Da ćemo više da boravimo na polju. Da. Svašta može da se nauči na internetu. Da. Svašta može od novih sportova da se vidi na internetu. Da. Je li išao neko na pilates, na jogu, na gimnastiku? Ne. Ne. Na atletiku? Ja sam na atletiku. Ja sam na atletiku. I kako vam se svidalo na atletici? To je lijepo. Ja isto trenirala. Ali volite da idete na kros? Da! Da. Ja sam bila prvo mjesto. Ja sam bila drugo. Ja sam bila četvrta. Svaka čast. Svako učestvovanje i svako vežbanje ćete biti svaki put sve bolje i bolje. Da. Naravno. Naravno. A ono što je Steža pričala o ishrani, jeste upamtili, jeste primenjivali malo? Da. Dobro. Važi, pa se vidimo onda. Srećna vam nova godina. Hvala. Takođe. Jeste imali neke želje za novu godinu? Da. Hoće se ostvariti te želje? Da. Drago mi je.